Završio sam srednju poljoprivrednu školu. Ja od 16. godine radim sve i svašta poljoprivredu. Radio sam kao konobar i tako. Snalazio se kroz život. Imamo 40 ara zemlje, to obrađujemo. Krompir, kromid. Obrađujemo sa porodicom, ćaletom, majkom. Kao mali sam se bavio stočarstvo, kao mali, kao bio otac. A posle sam učio školu za građevinu i samouk sam svirao. Tada suprug bija moga da radi, bija radio sa bracu, sa oca, posle neko vreme se ono boleo i tako. Smo zostavili rad. Od nervno, kako da vi kažem, da, nervne bolesti. Majka je stala tu s tu porodice, ona je bila svesna da otac više ne može da bude ko što je bio. I preuzela odgovornost na sebe, nas je odgajala od malena. Moja braća su psihičke vole već, ne znam, mlađi brat je od svoje 8. godine, pa stari je posle određenog vremena i on se razboleo. Lečeni su topionici. Počeli da ga lamo, da viču, mi smo ga nosili hitna, za topionicu smo ga nosili tamo, ali živ u neko vreme. I obavezno lekovi uzimamo u Niš. Sa tim terapijem je sad u normalnijem redu, znači nisu sposobni za rad, ali normalno nisu agresivni, nikog ne vređaju, tako. Miljana mi je, ona je mlađa sestra od mene, tačnije on 10 godina. Moj ponos, ja tako nju zovem. Ona je odličan učenik sa svim peticama. I sedmi sam razred, idem u osnovnoj školi Knez Lazar u Donjoj Gušterici. Išla sam na takmičenje iz fizike, iz fizičkog za odbojku, za fudbal. Da, imam planove da upišem medicinsku školu. Mislim da budem, da radim u apoteci ili da budem medicinska sestra. Ja sam se oženio pre godinu dana i žena mi je u drugom stanju i za nepunih mesec dana će se ona poroditi. I promenio se život dosta, suprug bolesan, dva sina bolesna. Sve kuća na mene, što da li kažem, znate kako je kad imaš bolesne ljudi u kuću. Jedino Stefan što mi pomaže, što znaš, on mora da misli za kuću, otac bolesna, dva braća mora, ja i on da se trudimo da gradimo kuću i da živimo. Radim na benzinskoj pumpi Luka Petro tu u selu. Radim već 4 godine i radim za minimalnu platu 150 eura. Za trenutno nemam bolje uslove za posao. Kad nema bolje, dobro i to. Ona je izvredna. Ona je za mene
moja zvezda vodilja. Znači, jednom drugog dajemo snagu, hrabrost i tako borimo se kroz život. Osnovni problemi su prostori, jer smo mi sedmočlana porodica. Beba je na putu, mi živimo u tri sobe. Jedno kupatilo u vanjskom, znači kompletno sve to dotrajalo, sve to treba da se renovira, ali nismo u mogućnosti više. Dobar dan. Dobar dan. Čekajte, vidite kako je vreme. Čekajte da vas upoznam sve. Aha. Tata. To je tata. Ja mislim Živkovići, dobar dan. Dobar dan. Dobar ti si Zrce Snajka, srećni mladenci. A. Mama Sava. Mama. Drago mi je. Stefan. Stefan, pretpostavljam. Srećni mladenci. Hvala, dobro vam došlo. Miljana, gde mi je? Evo go. Jao, Zlata, što si lepa. Čula sam da si mnogo lepa. I braća. Kako ste? No. Daj da popijem. Ajmo unutra. Ajde da vidim. Pa ajde. Dobro. Ajde. Šta da vidim? Ja sam čula da vi slavite mladence danas. Yes. Pa sam pomislila da navratim. Pa zubom ste nam došli. E pa bolje vas našla. Jo, što ste lepo spremili. Trudemo hoće da bude se, mnogo gostiju. Se, pa ko najuže, kumovi i najuže. Njojna mama, tata, tako. Lepo. Najbliža. A vidite, sva sam se naježila, kako vam se potrebi. Ja a znate zašto? Zato što će, treba da slavite još jednu stvar, a to je da vam radimo kuću. Justina! Da! Bravo! Jo, sva sam se naježila. Ali samo fasadu zabrali. Ma kakav fasada i unutra sve. Sve radimo. Pa da, pa da. Da vam bude o to jedan lep poklon. Hvala vam za, onako, za mladence. Hvala. Beba, apsolutno. Beba, naravno. Ali za mladence jedan lep poklon, jedan nov život. I za vas poklon. Bože, kako si lepotica. Jao, što ćemo da slavimo bre sa vama. I mladence, i rođenje, i kuću. Samo za dobro. Jao, divno. Baš se radujem. Momci, srećan rad. Počeli ste pre tri dana, kaže mi Juga. Da, da. Bilo je barem lepo vreme. Kažite vi meni plan, recimo, za danas. Stiropor je već izlepljen, je li tako? Stiropor je izlepljen. Mrežica, pri kraju smo sa mrežicom, još jedan zid imamo. Drago mi je da ćemo da se družimo ovih par dana, pa polako, otom potom. Jel ste iz Donje Gušterice? Da, da, svi smo iz Donje Gušterice. Svi? Pa baš lepo. I moram da kažem da su momci došli da sami, znači, bez honorara rade da pomognu svojim meštanima. Ozbiljno? Da. Pa da... svaka čast. Stvarno, svaka vam čast. Hvala vam kako su ovo lepo. I on ne zna kako se zove dva burazera rođena. Tri, Nikola, ovaj gore, brat. A, on je... Debeo, ma nije toliko. Jo, pa moj muž da je takav, ja bi bila presrećna. Jugi, kaži. Pa, znači, tri brata ovako. Da, da. Jao, što je to lepo. Oh.
Kompanija Bekament posjeduje savremeno opremljenu laboratoriju i kontrolu kvaliteta gde se aktivno radi na poboljšanju tehnoloških procesa i praćenju zahteva tržišta, što je kompaniji donelo veliki broj svetski priznatih sertifikata. Takav kvalitet proizvoda nam daje sigurnost da će kuća porodice Živković imati kvalitetnu i dugotrajnu završnu obradu. Živkovićima ćemo kupatilo sazidati u okviru kuće, uraditi hidroizolaciju, kuću ćemo zaštititi fasadom, te je tako pripremiti na najbolji mogući način za najmlađeg člana porodice. E, molim vas, šta će da rade vaši momci? Mi smo na poziv Jugoslava došli da izvršimo iskope oko kuće, treba da se odradi hidroizolacija, koliko sam ja razumeo, iskope oko kuće, da se ovde odradi škarpa i da se sav višak materijala odavde iznese iz dvorišta i odnese na deponiju. To je ono što mi možemo danas da pomognemo vama. Hvala Bogu. Imate mehanizaciju pre svega, vrlo važno. Imamo i kamion koji će da nosi zemlju. I imamo momke koji nam pomožu, koji će da polože foliju i da zatrpamo... Jugi, šta tačno radimo? Sad vidiš... Kuća je ukopana u zemlju, ima problem sa vlagom zbog toga. Da, pa sva voda ide u blok, a blok je hidropropusno baš ono maksimalno, što bi rekli. Mi idemo ispod temelja, nekih 20 cm, stavljamo foliju koja zaštićuje ako dođe do vode da ne ode u kuću, nego da izađe vamo drenažno, da je odvedemo van kuće. Tako da... Razumem. Pazi, to inače, mnogi ljudi koji imaju kuće usečeno u brdo, uvek kažu da ta donja prostorija muči muku sa vlagom. Sa vlagom i sa vodom, da. I kako se to u suštini rešava? Tako što mora da se otkopa zemlja. Mora da se otkopa. Vidite koliko smo mi otišli ispod temelja, znači moraš da siđeš nekih 20 cm ispod temelja, da sva ta voda, tako mi je zovemo drenaža, znači da dreniramo vodu koja će da se pomeri od kuće i ide van kuće. Mi se srećamo danas prvi put, ali od kako ste došli ovde na Kosovo, mi smo već 2-3 puta sarađivali i ja bih volio da sarađujemo više puta. Znači, vi slobodno odlučite. Pa nemojte vi nama 2 puta kažete. Mi se vrlo lako vatamo i oslanjamo. Ko hoće da pomogne? Hvatam priliku sa vama. Sarađujemo sa vama na svakoj kući koju radite. Hvala vam mnogo, Dejane. Hvala vam na tome što radite. Nadam se da smo dobri partneri Birova. Nego šta, divni, divni. Kao i u skoro svakoj kući do sada, i ova kuća je imala problem sa kupatilom. Dotrajala kanalizacija i sanitarije, nedostatak fasade, onemogućavala je normalno korišćenje kupatila. U našim akcijama, zahvaljujući saradnji sa Minotijem, svako kupatilo dobija potpuno novo ruho i olakšava budući život svakoj porodici. Menjajući vodovodnu izolaciju, kopanjem septičke jame, postavljanjem nove keramike i sanitarija koju dobijamo iz Minotija, svako kupatilo dobije punu funkciju. U slučaju porodice Živković, život će biti mnogo lakši i lepši, pre svega jer smo kupatilo sa malo građevinskih radova pripojili da bude unutar kuće. Rekla sam Aleksandru, pošto je puna kuća, da ne idemo kroz kuću mi, nego da nam lepo na ovaj planu opiše i objasni šta je sve smislio. Imamo sad taj tu ulaz. I dobro. Glavni ulaz koji je bio? Glavni ulaz je ovde. Mi sad izmeštamo i zatvaramo taj tu deo da bi nam kupatilo bilo u sklopu kuće, da bi imali toplu vezu. I ulazimo u ovu glavnu, da kažem, prostoriju. Dobro. Tako da je tu dnevni boravak sa trpezarijom i kuhinja koja se kači na kupatilo. Dobro. Ono što je sad tu glavna izmena u prizemlju, dobro, to je da mi ovde probijamo vrata. Dobro. I ovde dobijamo jednu, da kažemo, veliku sobu u prizemlju. To je bila neka pomoćna prostorija. I zato nam treba ova drenaža i da imamo svu prostoriju. I tu smeštamo dva starija brata. Sad mi kaži, kad se popnemo na stepenicu, imamo ovaj gorni deo. Dolazimo do male sobe, koja je za ćerku, da ima svoj prostor i svoju sobu. Dobro. I ulazimo u deo koji je bio postojeći i ovaj sad ograđen. Znači, kao što smo imali dole, tako sad je i gore. I ovo je za mladi bračni par. Odlično. Neki, da kažemo, apartman, već sad tu... Pa, boga mi stančić. Jedan spavaći deo, jedan kao dnevni boravak. Jedan dnevni deo, prozor, pogled ka dvorištu. Da, odlično. Kuća porodice Živković, iako je imala sprat, zbog lošeg projektovanja i gradnje, imala je problem sa nedostatkom svetlosti. Zato naši majstori prema Aleksandrovom projektu prave nove otvore, a monteri kompanije Sunce Marinković, pored novih otvora, menjaju i kompletnu stolariju u kući. Novi prozor i vrata pružit će bolju toplotnu izolaciju za predstojeću zimu, jer kuća naše porodice nije male kvadrature.
Takođe, potrudit ćemo se da uvedemo više svetla i tako učinimo boravak u kući za mnogobrojnu porodicu mnogo prijatniji. Sred Kosovske kotline nalazi se opština Lipljan. Do rata 99. godine bila je najprostranjenija po broju stanovnika i jedna od najvećih opština na Kosovu i Metohiji. U neposrednoj blizini grada Lipljana gravitirala su naselja sa srpskim stanovništvom, koje u samom gradu do rata bilo i većinsko. Opština se u to vreme dičila skladnim međunacionalnim i međuverskim odnosima. Sem Srba, Albanaca i Roma, na teritoriji opštine Lipljan vekovima žive potomci dubrovačkih rudara i trgovaca katoličke veroispovesti. Naseobina im je u Janjevu, gde ih je do poslednjeg rata bilo više od 1000. Trenutno ih je samo nekoliko stotina. Slična situacija i sa srpskom populacijom u Lipljanu. Od nekadašnjih 6000 stanovnika sada ima oko 400 Srba. I pored velikog raseljavanja, Lipljan je još uvek grad sa najvećim brojem Srba južno od reke Ibar. Funkcioniše primarni zdravstveni sistem sa brojnim ambulantama i domom zdravlja koji se nalazi u Donjoj Gušterici. Šta kažu, vratili te? Bješe na kontrolu, sir. I? Sutra opet na CTG trebam da radi. Eto, ja sam radila 20 puta me vraćali. Pa da, ja sam, znaš koliko se brinemo svaki put kada odeš pa kad se vratimo. Da. Malo smo ti dosadni, ti si najsmirenija od svih nas. Ne, kao kažu doktori, tako ne mogu da... Znam, dobro da je sve u redu i da... Da, hvala Bogu, beba je dobro. To, i da nisi ranije porođena, ipak je to. Ajde, Stefi! Kad će bre ova beba, mi smo toliko dosadni svi. Dobro. Malo gužva tamo u dom zdravlje pa spremno odlično čekam. Odlično sam. Znači sutra ponovo? Da, sutra. Sutra idemo u pola osam. Da, pola osam. Dobro. Tako mi rekao. Tako nam rekao. Dobro, pa ništa, šta je? Tako je, hvala Bogu, svaki dan ideš pa će jednom, pa ćeš valjda i da ostaneš. Kad smo mi ovde još, a i da se porodiš posle nas, ja ću da dođu. Kada se budeš porodila. Duša, moro. Jesi uzbuđena? Yes. Super. Je ona bre, Šar planinka, da, naša prava hrabrija od svih nas zajedno, dakle, Boga mi. Dakle. Pa jeste. Kako ste napravili stepenice? Ajde. Stepenice, prvo smo oštemovali ovaj postojeći beton. Dobro. Onda smo napravili oplatu, zašalovali i ispunili sa betonom. Super ste se setili, ja mislim da će da se oduševi i Aleksandar. Pazi, to čak nismo mogli ni da predvidimo da će zapravo toliko velika razlika da bude. Da. Samo ćemo da vidimo šta ide od poda ovde, da se malo tu to sredi, da se malo neke lajsnice stave. I keramika može. Može i od laminata da se napravi. Može, da. Ajde, vidjet ćemo to sa jugom. Sve u svemu, svaka čast za inicijativu. Stvarno, bre, radite kao naši, kao za sebe, što se kaže. To je onda najlepše. Dobrodošli. E, hvala vam. Drago mi je da ćemo da se družimo i onda ćemo da vidimo prosto gde ćemo šta. Pretpostavljam da... Od čega krećete? Moramo da ispravimo prvu letvu. Tako je. Remontiramo držače kuke, pa da vidimo padi. Oluk ide oko cele kuće, hoćemo da povezujemo, možda nadcrtnicu. Da li ima potrebe uopšte? Pa vidjet ćemo, zato što je loš urađen i krov ovaj stari, pa ne znam da li možda se ispravi. Ako možda ispravimo, to ćemo da radimo oluk i na donjem delu. Dobro. Da bi povezali sve. Thank you.
Uglavnom, ovo je centar sela. Ovo nam je crkva posvećena knezu Lazaru. Ovdje preko puta nam je dom kulture, odavno je škola koju sam ja pohađao. A ti sad, Maco, ideš ovdje u školu? Isto kao i brat. Oboje su vaši đaci. Da, ona je sad još moj učenik, on je završio. Kakvi su đaci bili? Dobri, ona je odlična. Ona je naš ponos, apsolutni. Imamo oko 450 učenika osnovne škole ovdje koja gravitira na četiri sela, Gornje i Donje Gušterica, Dobrotin i Livađe. Kad sam ja bio učenik srednje škole, odjeljenje su iznosila po 30 do 32 učenika, a imalo je 11 srpskih odjeljenja i 17 albanskih. Kakva je sada situacija? Pa opština Lipljan imala negdje oko 71 selo, od toga su 17 bile srpske sela. Kada govorimo o selima oko Lipljana, gde se mi sada nalazimo, Donja Gušterica, uglavnom je srpsko stanovništvo, da, sve... je li tako? Mladih ima? Da. Imaš društva? Da. A crkva je iz kog perioda? Crkva ova je, da kažemo mi, nama nova crkva. Ona je iz 1905. godine potpomognuta sredstvima iz odbora kneginje Ljubice Obrenović. Ona je formirala i licej u Beogradu i tako dalje, donirala izgradnju staračkog doma nedaleko odavde u selo Štimlje, ali i nama pomogla izgradnju crkve, tako da naša crkva je nova i trebala je da bude posvećena Svetom Jovanu Glavosteku, preteči, kao što je bila stara crkva do 1902. godine, ali je tadašnji vladika Nićifor preinačio u svetog kneza Lazara i kosovskih velikomučenika i sve što je baš na 28. jun 1905. godine, a inače u kosovskom ciklusu to je bila crkva Svetog Đorđa. Jel ste stalno ista ekipa? Da, da, stalno ekipa. Šestorica? Da, da. I zna se ko šta radi? Zna se ko šta radi, neko lepe stiropor, neko nosi kanta, neko... Koliko dnevno uradite fasade? Oko 200 kvadrata. Oko 200 kvadrata dnevno. A u proseku jedna kuća ima koliko kvadrata fasade? 150-200, zavisi. 150-200. I imate posla od, kako radite, od proleća do jeseni? Zapravo, ako je dobra zima, može i zimi da se radi. Pošto nam je sad mnogo dobro vreme, baš za fasadu, će naglo da krene horor. Tek počinje. Tek počinje, jeste, horor od vremena. Gde smo mi sa fasadom? Još, mi smo došli tri strane i šedna strana mostova. Samo jedna strana za spuštenje fasade. Došlo je vreme da za naše drage Živkoviće odaberemo podove. U pomoć nam pristižu prijatelji iz Galerije podova kao mesta sa najširom ponudom podova i kućne dekoracije. Kako su podovi u kući bili u prilično lošem stanju, Aleksandar je uz pomoć prodajnog osoblja iz Galerije podova posebnu pažnju posvetio izboru kvalitetnog laminata. Da bi prostor izgledao još toplije kao pravi dom, posebnu ulogu su odigrali tepisi. Iako izbor nije bio lak, Aleksandar je uspeo da odabere prave kombinacije tepiha i dekoracije za koje verujemo da će se ukućanima jako dopasti. Od sada će naši Živkovići uživati u svakom koraku u svom novom domu. Ulaz, hvala Bogu, gotov. Gotov, da. Gotov. Šta radimo ovde sa zidovima? Krećemo. Krećemo. Da, to pripremaj. Sam i tela te pitam. Nema potrebe da ide gips i to. Ne. Dobro. Izbjegavali smo da smanjujemo prostorije kad su već malterisani zidovi. Gde su loši zidovi, tu radimo gipsa. Dobro. Ovde će da ide kuhinja. Kuhinja, da. Keramika zalepljena. Momci isto rade. E, vidi, molim te što je ovo slatko. Jeste. Ja stvarno sam rekla kako su super momci, jer mi ovo nismo previdjeli. Realno, nismo ni mogli da vidimo juče, ali baš mi je ovo slatko što su radili. To je Kiću uradio ovdje još prvog dana kad smo odlučili da vrata okrenemo zbog visine samog denivelacije. Okrenuli smo vrata kontra i Kiću uradio dva stepenika da može lepo da suđe u sobu. Odlično, pa hvala Bogu, normalno.
E, i ovo je sve završeno ovde, zazidano, prošireno. Jeste, ovde već momci vuku drugu ruku, pripremaju za krećenje, gotovo i... Struja je gotova? Struja je gotova, sam još Bobi danas će ili sutru ujutru da počne da vezuje kutije i to je to. Dobro, ovde isto zidovi gotovi? Gotovi, da ovde već kreće Srđan iz Kisa su još mirglali i silikonirali i ivice, čoški sve. I oni kreće već... Ovde će da bude bračni par. Da. E, ovo me najviše interesuje. Ček da vidim. Kisice desi. Sad kako ovo izgleda iz ove perspektive? Ma da bre, ništa. Nema ništa pa. 4 stepenika, maltene. Po otprilike 4 stepenika, da. Odmaralište i 3 stepenika, bukvalno nema što kažem. Odlično. Mnogo mi je simpatično to što su fasaderi braća, trojica od šestorice i vi da ste braća, ali vi Boga mi ličite. I to dosta. Kako ste počeli da radite ovaj posao? Pa to nam je nastavno, to je od oca. Otac je radio u Beogradu već do 2000. Aha. 30 godina radio u Beogradu, ja sam učio od njega. Aha. I radili smo mi većinom samo manastir i crkve. To smo pričali i to mi je mnogo interesantno. To radimo i sad. Aha. To većinom to nam je profesija olovo radimo, kupimo neku pola i to radimo stalno i ovde i po Srbiji, u celom Kosovu. Boga mi, to je isto zanat ozbiljan, treba da se nauči. Pokrivate olovom kupole? Da, da. Cijelo crkve. Cijelo crkve, većinom. Znači od Ljeviške pa do Đurđeve stupova, do Sopoćana. Olovo ste rekli, a ne bakar. Pa i bakar, ali bakar je malo i teži i sporije za posao, ali olovo je kvalitetnije. A olovo je kvalitetnije? Da, da, i trajnije. A kako menja boju kada oksidiše? Pa olovo ne menja. Ne menja uopšte boju? E, vidite, znači... Čisto olovo ne menja boju, a bakar menja boju. Menja boju, da, da. Jasno. I znači bolje je da se radi olovo. Da, da, to su sve stare crkve i manastiri urađeni. Znači to su po hiljadama godina trajali, isto je olovo. Kako sada stoje stvari sa ovom našom kućom? Dokle ste stigli? Pa već polovina je gotova. Odlično. Ali već ima dosta posla i... Znam da ima dosta posla, da je teško da baš danas može, nema šanse. Ne možemo, ne možemo danas da završimo. Ali generalno vaš posao bi trebao da bude gotov sutra. Sutra, da. Sutra neka blaga kišica, nešto, nadam se da neće da nam smeta. Pa neće da, ja mislim da neće da pada celog dana. Kad si došla ovde kao devojka, da. Bili ste u staroj kući. U staru kuću, da, tad mi bio svekar, je trva, dva devera, tamo smo živjeli. Nisi imala svekrvu? Nisam imala, samo svekar bio živ i ja tako rodi, jedno rodi, drugo tako. Bog mi neko darja deca, 4 čerke i 3 sina. Sad, hvala Bogu, 3 čerke mi se udali. Aha. Sad čekam unuči od njih. Lepo. Da, oba dve čerke mi trudne, Snaja mi trudna. Što ćeš bolje? Nije ti uvek bilo lako? Bili pa ja sam se trudila da bude lako. A kaži mi sad kada vidiš ovako da... Znam da, nije bilo lako i tako dalje, ali sad, kada vidiš sve nas tu oko tvoje kuće, jel ti prolazi malo kroz glavu i tvoj život pre, i sad kako se dešava ovo? Pa kako ne? Kako ne, vikam ovo nije stvarno. Jel si zadovoljna? Jel si srećna? Tek ću da se zahvalim. Tek, što kažu, iz duše, od sve od Boga i od sve, hvala puno. Opštini Lipljan pripadaju sela Donje i Gornje Gušterica, Livađe u kojoj žive Srbi, zatim Dobrotin, Lipljan, Novo naselje, Suvi Do, Radevo, Lepina, Rabovce u kojima žive Albanci, Srbi i Romi i naselje Janjevo u kojima žive Hrvati i Romi. Kroz sva sela smo bezbedno putovali i vozili se, zahvaljujući vozilima naših partnera na drumu Autokući Kompresor iz Beograda. Sport nije zapostavljen na opštini Lipljan, iako se upražnjava u otežavajućim okolnostima. Na tome svaka čast svim trenerima i roditeljima koji pomažu deci i dovoze ih u određene škole gde pojedini sportovi mogu da se vežbaju. Aleksandra, ja jednoj divnoj porodici Živković iz Donje Gušterice radim kuću i mnogobrojna je porodica. Miljana, najmlađa, inače obožava fudbal, trenira fudbal i ona i njen brat su me malo pre vodili da vidim Starogradsko fudbalski klub. Ali sam onda od njih čula da zapravo ovde na opštini Lipljan postoji i vaš klub odbojkaški. Imate dve grupe dece. Pa imamo dve grupe dece,
decu od prvog do četvrtog razreda i ove starije od petog do druge godine. Utorkom i četvrtkom radim sa decom u dve grupe, a prvotinci rade malo češće. Jedini problem je što oni sada u ovom uzrastu, u ovim uslovima gde mi radimo i ovim nemamo adekvatna takmičenja za njih, dok neko ne dođe do tog prvog tima i onda uglavnom su to dečaci, devojčice malo rekreativnije rade. Od dečaka uvek ima iz generacije po 4-5 momaka koji se posle izvesnog vremena priključe prvom timu, pa je sve to drugačije. A inače ovde radite i kao matičar, tako da ste možda neki roditelji ove dece i venčali. To je vrlo interesantno i lepo. Sa nekim roditeljima sam i kolega ovde. Viđamo se svakodnevno. Ja ovde u prizemlju zgrade imam kancelariju opštine Lipkanovac privrednog organa i matičar sam za ovo matično područje. Želim vam svu sreću i da imate što više dece i da imate što više uspeha sa prvim timom. Hvala. Milane, lepu novčanu nadoknadu ste nam spremili za porodicu Živković. Tako je. Erste banka je neodvojivi deo ove naše zajednice, tako da naše poslovanje ne baziramo samo na prodaji proizvoda i usluga. Tako da smo i danas ovde ovim divnim povodom da podržimo našu porodicu Živković, a naša 200-godišnja tradicija nas obavezuje da budemo solidarni i da podržavamo našu zajednicu. Tako i naš program Korak po korak socijalnog bakarstva namenjen takođe onim ljudima koji do sada nisu imali pristup tradicionalnim uslugama bankarstva. Hvala vam, Milane, hvala mnogo. Ja ću da preuzem ček u njihovo ime, pa ću im predati u vaše ime. Hvala vam mnogo. Hvala vam, prijetno. Đuro, ono što sada možemo da vidimo što radi naš Vanča jeste kada se zalepe keramičke pločice na zid, obavezno taj prostor između keramičkih pločica mora da se popuni čime? Fugmasom, kako voda ne bi prodirala iza samih pločica. Ova naša fugmasa, ona je vodoodbojna, otporna na buđ, otporna na abraziju, tako da može da se čisti, može da se aplicira s polja i unutra na sve vrste keramičkih pločica. Veoma je lako se aplicira sa gumenom glatericom pod uglom od 45 stepeni. Otprilike nakon pola sata se sa sunđerom spere. Operu pločice praktično još sa suvom krpom, a za najprobirljivije estete imamo čak u ponudi 24 nijanse, tako da lako može da se upari sa određenom bojem keramički pločica. Jasno. I još jedna stvar koja je vrlo važna jeste kada sanitarije stavljamo u kupatilo, takođe postoji prostor između sanitarija i pločica. Tako je. Taj prostor mora da se zapuni sa nečim što je trajno elastično, tako da koristimo naš sanitarni silikon, koji proizvodimo u 6 nijansi, plus jednu transparentnu. Dakle, providen, tako se uklapa u sve. I on je takođe otporan na buđ i trajno elastičan i otporan na starenje, tako da smo osigurali da nećemo imati pukotine, one gadne pukotine između sanitarija i pločice. Kako sediš, vidio sam je, kao Don Vito Corleone, jer znaš ko je to? Ćerka si za mene. Pa i ti si meni kao tata. Tata. Jel znaš ko je Corleone? A? Kao da si šef mafije. Pa bio sam i šef u fabriku, sve sam bio. Ja sve sam bio i milicionjer sam bio, majstor, sve sam bio. Lepa kuća ispala. Lepa. Jel nisi ulazio unutra, nisi? Nisam. A jel nisi virio, nisi? Nisam. Dobro.
Evo a ti. Kako ti se čine moji majstori? Pa dobro, bez trojicu nisam. Bez trojicu? Pa ja bez petnestoricu nisam. Bez si vidio koliko nas je? Pa ne bi mogli. Velika vam kuća. A gde je Snajk? Ona kod strica spava sa Stefanom. Ovde, kod ovog strica? A. A vi ovde? Ja tu spavam sa ženom i sa dva sina. Kod drugog brata? Da vidim gore šta su i rekli za ovaj... Kad će da se porodi, bre, ona? Do petak, najdalje da se porodi. Sad u petak? Sad. A ko je to rekao, doktor? Doktor, to go vodi trudnoću. Pa tačno, kad je useljenje. Da, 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 tako go rekli. Jao. Tako rekli, do petak. Ali ste vredni, bravo, momci. Kažu mi ovi moji momci da ste ceo dan čistili dvorište. Pa da, da. Svaka čast. Da spremimo za ogrev, da ne bi to propalo. Apsolutno, pa naravno, tako i treba. Nego, molim te, šta kaže, kak kaže mi mama tvoja? Da? Šta je rekla doktorka? Okej, okay, sve, ona je bila jutros na CTG u 7:30, sve je okej. Okay. Ako među vremenu neka kontakcija se desa, da se javimo ovaj, doktoru. Dobro, da a ako ne, ništa. Pa šta ako mi kaže čekam... Sava u petak, to je za dva dana? Pa to ne mora to kad kako je rekao Bog, to ne odlučimo ni mi. A dobro, ni znači dok. Nije. Pa dobro, slažem se. Dobro, znači još uvek čekamo. Čekamo. Dobro. Čekamo i tako. Da. Samo da ste mi srećni, Živković i... Ovaj... Meni je puno srce. E, baš ti hvala. Mogu sam srećen. Baš ti hvala. Ti mučenik i da. Kuća i, borac, i dete i... Tako, i ne, ali dobro, hvala Bogu, treba da... Znaš kako, život je borba. Život nego šta je borba? Pa, Tamara, nema predaju. Od kad se rodiš je borba, pa da. Dok ne umreš. Ne, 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 radi po ceo dan na pumpu. Po ceo dan radi, ceo znam. Dan. Znam. Ceo... Mnogo je vredan i mnogo je dobro. I plus pumpa i suda. Znam, sve znam. Hvala Bogu. Ok, moderne česme, kad se kupuju. Dobro. Nema više menjan gumicu. Ima. Ima? Ima, ima. I ima, dalje gumica ima. Gumica je gumica. Pi, dobro, čekaj, šta ide u ovom kompletu ako sami? Ne moramo valjda uvek da zovemo majstora. Ne mora, ne mora, ne mora. Šta ide u kompletu? Idu ovi? Ekcentri. Centri? Ekcentri. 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 Dobro. On je za nivelisanje i odvajanje, pošto je... 15 cm je od jednog do drugog. Dobro. Sredina. Dobro. I s njime nivelišeš da se dođe do tih 15 cm. Dobro. Da bude u ravni. Dobro, da. Ajde. To je to. E, on je postavljen već, pa onda ide... Dobro. Čić. Šta onda ide? Rozetna. E, onda se uzima slavina i stavlja se gumica. Ovako? Da. Dobro. To. Ili... I ništa, i samo zašafim. To je to. I čekaj, i kad krene da curi ovde voda, to znači da je popustila... Gumica. Gumica. I ništa, samo ovo odvrnem. Odvrneš, i ovako druga ovde. Gumica se uzne i stavi i to. A to je ništa. Ništa, ništa. A to je stvarno ništa. E, pa mi smo oče prvi put u Uroševcu, za koji sam ja slušala Uroševcu, kako se kaže pravilno, na prvom slogu je akcenat. Odakle je naša Juga? Juga se krsti u ovoj crkvi, ovde je rođen, pitan ga sada kada smo dolazili, a naravno naši Živkovići nikada nisu bili kao nije ovde, pa smo evo iskoristili priliku da zapravo dođemo i malo vidimo ovaj grad.
Jugi, koliko se grad promenio od kad si ti bio dete? Mnogo. Znači, grad se toliko izgradio da je neprepoznatljiv. Neko ko nije bio od 99. do sada, sigurno se neće snaći ni gde smo, ni šta smo. Jedino što, po čemu je poznato taj sam centar, to je crkva i džamija pored. Znači, malte ne u jednom istom dvorištu su po tome prepoznatljivo, lako ga prepoznati. Dobrodošli ste u Carski grad, Uroševac, kao što malo pre rekao ste, inače slavni grad naših slavnih Nemanjića. Sam grad, rekli smo da je relativno mlad grad, ali imamo jednu istoriju što se tiče Uroševca, zapadno na nekih 4-4,5 kilometara. Imamo drevni grad nekada slavnih Nemanjića, to je bilo Nerodimlje ili kako je zapisano u istoriji Porodimlje. Tamo su svi naši slavni Nemanjići stolovali, carevali od kralja Milutina pa do Stefana Dečanskog, zatim velikog slavnog cara Dušana, najjačeg našeg slavnog srpskog vladara, a pored njega imamo i njegovog sina Uroša, koga mnogi nazivaju nejaki, što se ja ne bih složio da je nejaki iz razloga što ova crkva upravo je posvećena njemu, dakle poslednjem vladaru iz porodice Nemanjića. Izgradnja ovog hrama nije samo počela od 1928. godine, već znatno prije toga. Imamo zaveštanje carice Milice, koje je ostavila nakon Kosovskog boja, u manastiru Visoki Dečan položila dve velike voštane sveće i onda je to ostavila sledećem oslobodiocu, ko bude oslobodio, dakle da on taj bude koji će zapali te sveće. I kada je kralj Aleksandar Karađorđević krenuo 1924. godine na taj put da upali te sveće, on je prolazio ovim putem, došao je do tu, susreo se sa nekim meštanima i onda je došlo do priče da se tu skuplja prilog kako bi se podigla jedna svetinja. I zapravo kralj je hteo da ostavi nešto što ćemo evo i dan danas pominjati i vidjet ćemo unutar onaj ikonostas koji je sav u Duborezu, zapravo je dar kralja Aleksandra Karađorđevića. Da kažemo za Nerodimlje da je to zapravo nekada ranije nije bilo Nerodimlje, već je bilo Porodimlje. Kako je došlo do toga da od Porodimlja postane Nerodimlje? Postoji podatak koji beleži da je carica Jelena, zapravo majka svetoga cara Uroša, nakon smrti svoga sina, da kažemo, bacila prokletstvo na ovo mesto i onda je nakon toga u smislu Nerodimlje da se više ne rađaju deca. Iz ove crkve koja se nalazi za nas, posvećena svetim arhangelima, zapravo tu su naši slavni Nemanjići, kralj Milutin, Stefan Dečanski, car Dušan Silni, kao i Uroš Nejaki, u narodu poznat, odatle donosili sve važne povelje i zakone koje su se ticale ne samo crkve, već i države u tom periodu. Od velike važnosti za ovaj kraj i za ovde jeste bor cara Dušana, koji je stajao sve vreme, sve do 99. godine, nakon dva neuspela pokušaja, pošto su Albanci ovde hteli da sravne sve što je srpsko, da ovde ne postoji više ništa što je srpsko, i onda su ju dva puta minirali ovu našu svetinju, međutim to im nije pošlo za rukom, nisu uspeli da je sravne do zemlja, tako da do 99. godine su posekli taj bor cara Dušana, koji evo i danas možemo da zabeležimo da on ponovo počeo da raste, to nama uliva nadu da će i našeg naroda, ako Bog da, ovde jednog dana opet da se vratimo i da opet živimo kao što smo nekada živjeli. U nove kući Živković imaju promenu namena svih prostorija. Da bi to bilo moguće, potreban nam je adekvatan nameštaj kompanije Forma Ideale za novi dnevni boravak, kuhinju, tri spavaće sobe, pošto su skoro svi članovi porodice Živković spavali samo u dve. Širok izbor boja, linije nameštaja, dizajna Forma Ideale daje nam mogućnost da se svaki put igramo sa dizajnom prostorija. Donji sprat sređujemo za roditelje i braću, a gornji će biti moderan za Miljanu, Stefana, Nikolinu i Prinovu. Monteri Forme Ideale su se odavno uklopili u naš tempo rada i za samo nekoliko sati posljednjeg dana radova završavaju svoj posao. Meow, meow, meow.
Deki, mnogo vam hvala. Bilo je divno druženje i divne stvari sam i naučila od vas. Ja vam želim svu sreću. Javit ću kada bude bilo useljenje da dođete. Jel dogovoreno? Zajedno. Da ne bude sad kao poslednje viđenje, postajem sentimentalna. Pozdravite sestre, pozdravite ovaj... vašu decu svu. Ajde, vidimo se, svako dobro. Hvala vam puno. Dogovorili smo se, viđemo se kada budete radili Pećku patrijaršiju. Pa će... Samo čujemo i da se... Zdravlje Bože. Pozdravite, brate. Dođite, vidimo se. Nego šta ću da dođem na kafu? Oću. Oću. Ali se vidimo još jednom i to na useljenju, važi? Možete da donesem što obećali. Dogovoreno. Kako ste nam pomagali puno. Hvala. Ćao. Komplet bele tehnike koja dolazi iz kompanije Vox Electronics značiće svim članovima porodice, ali sigurno će najviše obradovati našu Savu koja nikada nije mogla da kuva ili da pere veš pomoću novih aparata. Svakodnevne obaveze oko spremanja kuće sada će biti neuporedivo lakše. Novi frižider, šporet, mašina za veš, televizor, mali kućni aparati ulepšat će dom našim Živkovićima i što je najvažnije, olakšat će im svakodnevicu. Na teritoriji opštine Lipljan vekovima žive potomci dubrovačkih rudara i trgovaca katoličke veroispovesti. Naseobina im je u Janjevu, gde ih je do poslednjeg rata bilo više od 1000. Trenutno ih opstaje samo nekoliko stotina. Selo Janjevo, na par kilometara smo od Gušterice. Kažite nam, oče, koliko Hrvata živi na teritoriji Kosova i Metohije i kad su došli? Mi smo došli ovde 1303. A pozvani smo od cara Dušana kao vrsni majstori za rudnik Kišnica koji je tu u blizini. Mi smo taj rudnik držali od tada do 64. godine, kada je prešao u ruke i vlasništvo Prištine. I zato su Janjici bili uvaženi ljudi ovdje. Naime, 90. godine sam ovdje rukopoložen, jer sam ja iz Janjeva rodom. Tada je bilo nekde oko 4551 Hrvat, a sada smo ostali na 161. Mnogi vaši su u Zagrebu, tamo žive, ali vi ste se vratili ovdje. Ja sam ostao ovdje. Tako je to, još do dana današnjega vučem ovo mjesto, sve poznajem, svaki kraj, svaki dio. Vaš šarm je nadaleko čuven i mi smo svi očarani vašim i karakterom i velikom ljubavi koju stvarno isijevate i brinete zapravo o deci ovog sela. Pa oni nemaju gdje, nemaju druge institucije, osim što im je škola prepodne i onda su poslijepodne uglavnom kod mene. Sve ovo što vidite u dvorištu, ja to nisam kadar sam, nego oni to sve održavaju, imamo samo jednog radnika, ali uvijek su spremni, ta djeca, ti mladi, da pomognu. Zato će biti nagrađeni. Idu 10 dana na more u Novi Vinodolski, tako da im je to nagrada što pomaže. Recimo, na ova vrata, poznato je, da pomogu pokucati svi oni koji trebaju bilo kakve vrste pomoći. Ovo što i vi radite i što bi trebao svako da ima to na srcu i u naravi, da nešto pomogne bližnjemu, to je ta prva zapovjed Božja, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Tako da ta briga o bližnjemu koji je stvoren isto kao i svako od nas na sliku priliku Božju treba biti svima nama usađena. Hvala mnogo, Don. Hvala i vama na posjeti i na ugodnim trenucima. Želim vam svu sreću ovog sveta, Vidosave, vama i vašoj porodici, da vas prati sreća, zdravlje
ljubav. Poviše zdravlje. Poviše zdravlje. Najviše zdravlje. Sve moje lepo. I ono, joj, i ono kuda dočekamo u kući. Pa da, kad se porodila? Sinoć je oko pola sedam. Oko pola sedam uveče. I kako je prošlo? Ekstra. Carski, carski. Super. Divno. Moramo da je vidimo. Danas. Pa. Danas? Obavezno. E pa čestitam ti i želim ti još puno dece. Da će Bog. Lepe, dobre, Bog. Pametne. Da učiš ti sa njima, normalno. A vi? Ajde, momci. Da vidite šta smo radili. Može? Jel vam se sviđa sve zajedno kako smo mi radili, kako smo se ponašali ovih hvala, dana? Hvala celoj ekipi, hvala svima vama. Sema, sema, celokupno sema od zemlje do neba, od srca. Svakom koji učestvuje ovo, želim da se zahvalim. Da, hvala puno. E, tamo su svi, pogledajte koliko imate divne prijatelje. Svi su se okupili, svi su srećni zbog vas, što je najvažnije. I moram da vam kažem, prvi put su svi majstori došli koji su radili na vašoj kući da vas pozdrave, što samo znači koliko vas poštuju kao da. Porodicu pa, da. I koliko vas vole. I lepo. Lepo, pa, super. Prelepo bi. Pa hvala vam puno ljudi. Gde je tamo? Da. Vidi. O, prelepo. Wow, svano da. Prelepo. To je soba za vas. Za tebi. Za tebi, brat. A, da, da. Vaaa, super. Dole. Uf. Hidroizolacija, nova vodovodna instalacija, nove sanitarije, mašina za pranje veša, da, da. Mali kućni aparati od Voxa, ima da uživate vas dve. I Snajka sada sa novim aparatima. Ja ti želim da budeš dobar čak. I, kao što uči. Samo to, kao što, samo da nastaviš da učiš kako učiš. Da. I da se zaljubiš i da imaš drugarice puno kao što već imaš, da uživaš u detinjstvu. Hoće. Opa! I, samo mi fali beba i supruga. Jeste. Jedan čekam da oni vide ovo. Ja isto. Da. Ja isto. Stvarno je predivno. Hvala vam puno. Od Telekoma Srbije, da. Našeg divnog prijatelja i jednog od sponzora naše emisije, dobili ste box paket. Box paket podrazumeva da imate besplatno 12 meseci. Šta piše? Čitav svet telekomunikacije na jednom mestu. Znači internet, fiksni telefon i kablovsku televiziju sa bezbroj kanala. Imate životno osiguranje od Dunav osiguranja. Pa hvala Dunavu. Hvala. Tako da znate. Hvala puno. Sve ćemo da vam objasnimo šta to znači, kako oni isplaćaju premije posle 5 godina i vama i detetu i za školovanje. Koliko smo sigurni? Kuća koliko godina? Na mnogo. Na mnogo godina. Na mnogo godina. I za sam kraj, ovo je nekako najslađi poklon na vaše prezime. Živković Vidosa. Živković Vidosa, tačno. Da. Je otvoren žiro račun u najbližoj ekspozituri Erste banke i na njemu se nalazi 120.000 dinara da vam se nađe. Pa hvala vam puno. E, domaćine! Jel ste srećni? Kao? Pa presrećni. Ste zadovoljni? Pa kako da nismo? Pa stvarno smo presrećni, hvala. Presrećni, presrećni. Hvala celokupnoj, što ste rekli, akciji. Hvala, hvala svim ljudima koji su učestvovali u ovome. Hvala opšti, hvala vama, vašoj ekipi. Hvala svima ljudi. Hvala ovim ljudima što snimaju, što... Ja kažem ti mi ne zastaje, cijela kupna ekipić mi ne zastaje. Baš sam navigala onih... Meni je mnogo drago kada porodica pomene naše snimatelje i tonce, zato što sam navigala tu. Znam, i stvarno je divno što ih pominjete, hvala vam. Kako ne? Jer oni su stvarno, bez njih ja ne bi mogla ništa. Pa da, da. Evo su naši Živkovići.
Dobar dan. Nama treba da izađemo svi vremena malo. Nekaj sa srećom, baš mi je drago. Ovde ste uradili jednu prelepu stvar i ovo za nas znači stvarno mnogo, jer pored svega ovog što radite, bitno je i za naš narod ovde, jer ovo je stvarno utemeljenje još porodica koje će ostati da žive na Kosovu i Metohiji. Iskoristio bih ovu priliku ovim putem da se prvo vama zahvalim i celoj ekipi. Hvala. Na velikoj humanosti koju ste pokazali, ne samo ovde u opštini Lipljana, nego na celom Kosovu i Metohiji. Hvala vam. Jer činite srećnim ljude, obradovali ste ljude, znači adaptacijom, sređivanjem, stambenim, znači poboljšanjem uslova života, pogotovo porodice koje to zaslužuju, koje su najugroženije. Tako još jednom veliko hvala. Hvala vama. I imamo jedan poklon, poseban. Ja u ime Centra za socijalni rad, tebi, Miljana, jedan tablet računar koji će koristiti tebi. Hvala. Ova kuća bogata, 500 kila dukata, opša šla. Ja kao Miljanina razredna, kao neko ko predaje maternji jezik, i često deci govorim o literaturi, nekad iz ugla pisaca iz neke davne epohe, a opet nekad iz ličnog iz ugla, ali naravno uvek iz srca. Želim da čestitam Miljani i njenoj dragoj porodici srećno useljenje u novu kuću. Hvala puno. U ime svoje, ali i u ime svih drugova i drugarica iz odeljenja 7.2 osnovne škole Knez Lazar u Donjoj Gušterici, srećno još jednom. Miljana, čuvajte deco svoje prijateljstvo. Bez drugova nismo celi. Želim da se i u budućnosti tako družite, ne zato što morate, već zato što to želite i volite. Želim vam, deco, da ostanete svoji. A ja ću vas uvek kao posebne pamtiti. Srećno još jednom. I da se radujete tuđim uspesima i da pomažete jedni drugima. To je vrlo važno. Mali znak pažnje, doneli tortu i neke sitnice Miljani i Tamari. Hvala lepo. Tamari svi mnogo volimo. Hvala. Ova kuća bogata, 500 kila dukata, opšaša, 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 janaša. Ova kuća bogata. Tamara, mi smo dali ime po vama. Pa da ko voleli? Tamara. Tamara, životan. Ljudini smo svi presrećni, kuća nam se radila, beba u novoj kući. Ja sam najsrećniji otac. Baba ložila od jutra, vi kasnite i špored se ugasio, možda više. Stvarno, Tamara, da si to htjela. Da, da, Tamara.